Bivša reality učesnica zadruge Aleksandra Nikolić i Filip Car odlučili su da svojoj ljubavi daju još jednu šansu, te tako je trudna starleta pre nekoliko dana stigla u Crkvenicu, rodno mesto svog izabranika. Njih dvoje trenutno uživaju u ljubavi i željno iščekuju da im na svijet dođe ćerka. Aleks je danas pokazala kako izgleda u petom mesecu trudnoće. Naime, ona je uslikala svoj stomak u uskoj crnoj haljini, koji se dobro video i svima pokazala kako napreduje njena trudnoća. Ovaj prizor obradovao je njene brojne fanove koji uživaju u tome da iz dana u dan prate kako napreduje njena trudnoća. Ovo je prvi put da se konkretno vidi stomak Aleks Nikolić. U nastavku videa pogledajte kako fotografija izgleda. A vi, ako vas zanima još ovakvog sadržaja, molim vas zapratite moj kanal.